šećer malo sol, poneka droga alkohol, sve je to potrebno, zar ne? Ako te želim kraj sebe. Ej, muzika je jako interesantna za to. Prvo smo počeli jednu desetu pesmu. Da, desetu pesmu. Počeli smo od jednog mog nazovi rifa, koji sam ja doveo do vas, i onda smo mi taj rif jedno dobra dva meseca onako ljuštili. Pokušali smo da mi taj rif kao ono zacementiramo u toj pesmi, međutim taj rif je sam otišao i je bio nepotreban. Tek na Paliću gde smo smišljali, pisali cao album. Ta pesma je tamo nastala skroz sve, da. U suštini cijela pesma nastala jako rano kao ideja, ali ceo oblik pesma bio na Paliću nastao i referenci od pisma Paliću. Jest. Referen se napisao na Paliću i više i muziku smo radili za referen na Paliću. Kompleksno, govori se o stvaranju nečega, nečemu što čovjek stvori, i o tegobama koje ima i teskobama koje ima dok nešto stvara u životu, i onda posle toga o tegobama i teskobama kada nešto gubi i kada nešto nestaje. Mnogo tome. Da, u ranama, zaboravili smo kažemo na galebove koje su bile, Bojan će biti o tome vam pričao, bile 5 miliona galebova koje sam morao da ubacim u pesmu. Ne čuje se, Bojane, mi te volimo.